Znači pro play. Ovo je sada bio pro play, jej, pro play, jej, pro play, jej. Sada bi trebali da se opet uzmemo Dragona. Znači nama je bitno fokus Diana and Ash. Znači push, top i bot znak uzvika. To raznih znak uzvika, znači to je još veći znak uzvika. Znači Johnny se mnogo proserava u ovom klipu, izvinite, ali šta da se radi? Znači moramo se proseravati. Znači bolon će me minioni ubiju. Ja ga konačno ult sam dobio da maksujem. Hoće da mene dočekaju na finjaka. Na finjaka i majici je spavim. Nosa. Dođi. Aha. Uf, koji sam pro. Znači pro play. Ali pro play. Znači fokus Diana. Nemaju Dianu, nemaju ni oni mene, ali imaju Panteona, Panteon, GJ, moj tim, dobro je, zabogao sam više. GJ moj tim, bravo za moj tim, gdje skače Panteon, odličan skok Panteona, sada bi trebao da stanuje Ash, GJ, sada koplje, sada Hidra, GJ, ovaj moj učenik, sada push to. Push top. Možda sam krivo napisao Drake, ali dobro, nije bitno je da smo ih dobili ovaj tip fajtić. Sada smo failovali za medalju. Odvalili su nas prvo Diana, opet Diana, fokus, nije report Pantheon, report Viktor, report, prvi je krenut napad, ali oni nisu skočili kod nas, to je stvar. Želili smo da pustimo da ih Baron odvali. To je pro play, to bi bio pro play. To bi bio pro play. A sada GG. Jebaj ga. GG. Defeat. GG. I ljudi, defeat. To bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, like, share, subcom. I pa. Ćao. Evo ga.
Uf, jebali me u zdrav mozak. Znači ja mislim da će ovo biti kraj. Znači pukli smo. Znači pukli smo ko leva sisa. Al bukvalno ko smrdljiva čarapka. Znači jebali su nas u ono što nemamo. Al bukvalno. Jedino mi sad da se povratit ćemo mi govna ako budemo nastavili. Sad su oni uzimali Barona i GG ako uzmu Barona. A svi su tu znači uzimali su Barona. GG. Al GG. Evo idem ja. Jak je ovaj Pantheon, ovaj Malphite? Nije bar za zajebanciju, jebi ga sad. Da sam mi pogodio s ulti možda bi bilo nešto za Pantheon, ovako nema ništa, mrtvo je Pantheon dead. Jedno da stanu. Gaja! Ali sad je dead. Dead. Ajmo, dead, Pantheon. Ajde sada, V, yes noob. Jebaj ga sad, mislim da ćemo da crknemo. Mislim da će sada da nas oduvaju. Ako budu uzeli Barona, GG sigurna pobeda za njih. Ovako je sigurna pobeda, ali može i mi ako fokusujemo Dianu. 2-8 skor, 2-8-7. What the fuck is me? Gledajte vi damage-a, brate, na taveru. Znači hiljebe i bože. Koji smo ovo pro play odigrali. Idemo sada na Malphita, hoće huk. Ovo smo super odigrali. Mislim da im je ostao, i Relija im je živa. Haha, Malphite uzeo kill. Did Malphite. Dobri smo, malo se vraćamo, malo. Sada smo ovo super odradili, oteli smo ih solo, sada bi mi trebali da uzmemo Barona. Idu svi na Barona, to sam im napisao. Go. Vidite, sad će nas jebu tako da se ne mrtev ili nakon. Dijana, ako Dijana skoči, Did su svi ako Dijana skoči. I svi su mrtvi ako Dijana skoči. Neka skoči pičko jedno. Skači, govedo je. Ti si mene jednom ubio više. Opa! Jadno si me ubio, više nećeš. Nema za tebe, to je više. Ajmo, tvoj. Did. Ja, treba si mi smajte. Treba si da ga smajte. Ja mislim da smo Did sada.
Znači mrtvi. Vi mi predložite u komentarima koje igrice da snimam. Da li hoćete da vidite PES 15 kup kao da igram i tako. Aha, Baron. Baron. Hajde, barbuj barona. Bravo, uzeli smo barona. Izvinite ako sam se učutila na neko vreme. To je zbog koncentracije. Idem sada na Ešicu. Ešica moja. Ešica. Brza Ešica. Sada sam failao u ulti, ali nema veze. Ne da sam oterao Ešicu. Znači, bitno je da sam oterao Ešicu, sada mi neko uzima tu killove. Opa, fail. Opa. Koji sam pro play, ja? Pro play, opa. Gledajte sad ovo, opa. Ja sam pro play, ba. Ja mislim da sam sad trebao da se zaletim na Dijanu, ali nisam sigurno. Guju. Sada cepaj, nemaju Dijanu. Cepaj, nemaju Dijanu. Ja mislim da bi trebalo da se cepa, nemaju Dijanu. Cepaj. Idemo sada, idemo. Uspeli smo da ih dobijemo zahvaljujući baronu. Sada su nam jači minioni bolji za def. Guju. Samo atak. Guju, samo def, samo. Atak. Atak. Samo atak. Def. Sada back. Svi mrtvi kod mene. Nije Viktor, evo i on. Idite, bravo, Guju, idemo Nash, idem ja Nash. Idem Nash. Idem Nash. Neću. Aha. Ajde, krenite. Ovdje će da nam treba pomoći. Guju, pro play master. Znači, pro play. Nije bajga. Da li mogu da ubijem Ash 1 na 1?
Siguran nisam. A uveren još manje. Mislim da će odmah da bježati, da će biti jebajka sad. Jebem ti blic u dupe. Jebem ti blic. Ja mislim da Pantheon i Viktor mogu da ubiju Ireliju. On fokusuje mene. Zašto? Mislim da ima nekog uzbuna zašto se Lisi onako kao pravi kenjatore. Idemo na dragone, na dragone. Odiš kurac moj. Idemo. Evo ga, ajde. Otvori! Izvinite. Sada. Da sam bacio ulti, bilo bi... ja mislim da bi možda ubio. Pantheon je pro. On je jedini dobar. Ali sam noob, evo ja vam kažem ljudi, stvarno pišite da sam noob, molim vas, ali mi lajkujte video, pišite da sam noob, ali mi lajkujte video, važi, hvala, thanks. Idemo sada fokus up. Niste trebali? Jebala nas u dupe ova Diana. Znači ne znam da li će biti, možda će biti, nekad će biti ceo video, a nekad samo zajebancija. Znači ne znam ni sada da li će biti ceo video, ili samo zajebancija. I napišite u komentarima koji heroja da igram. Za džunglu imam Nidalee, Fiza, Hina i tako, pišite. Neke heroje koji ne koštaju puno, pošto nemam sve. Jebali ga sad. Konačno je... Dobro je. Evo ga bre. Ajmo triple, hoću triple. Jebaj ga sad. Pičketina jedna, da Bog da crko, da Bog da ga svi mravi pojeli. Ja vam kažem, znači ovog Viktora će ili mravi da pojedu, ili će da kikne sada. Izgleda da je kiknu. Znači hljebe i bože, što bi rekao Aiden Creations. Ovaj Viktor je, znači svi mravi da ga pojedu. Kolika je kesara. Ja sam povratio skor 4-6, bili 0-3.
Evo idem ja, Vayne. Jo, Vayne. Pa Vayne jebaj ga sada, brate. Jes me sjebala sad. Gledaj nuba, molim te. Ali molim te, gledaj nuba sad kad umre. Ako je Panteon za kill, jedini pro. Ovdje. Ovaj prijeć jesnu, fokusira su brdo za Jelly da ih pokenja samo tako. Ne zovem li Kenjar, ali... Ja sam skonto. Kenjar, ali... Fokus Diana, brate. Koji pro. Jes me sjebali sada, znači ubili su bagaj u meni. Pro. Ma mamo ti pro u krevetu govedu je. Mogu sam ja Panteona, džunglu ima dosta stanova. Jel da suramo? Ja ću kliknem jes. Evo sam. Da je hook ovo bilo bi to pro play. Skači. Izazivam. Bum. Aha, prpa, svi su zaletili na mene. Opa, prpara. Ko sam ja prpala, ja? Jevo ga, konačno neki dobar play, jebot. Od mojih igrača. Koliki mi je ability? 170, malo što boli. Dobro nam je već samo da kupiš sad statik i GJ. Mogu sad da mi pomogu na Drake. Da uzmem blue, meni više treba blue, mislim ne treba mi naravno više blue od Drake-a, ali i blue mi je potreban. Fokus mi. A ne bih da bacam ulti. Jebaj ga sad, ja sam ušla možda ja malo ovaj game, a možda i nisam, možda su moji saigrači, ali jebaj ga sad kad ne znam. Ubiše Boga u nama. Či ubili Boga u nama. Ajmo sur. Izvinite zbog crashovanja. Jebote, Diana sada se malo povratila. Mislim, nije se povratila, nego nekako sad bolje igra, ne znam šta joj bi. Ali dobro. Znači ja sa Fizom obožavam da igram džunglu AD.
smajtao sam da bi imao stan. Evo, dolazim. Dolazim. Nemoj da je napadaš. Nemoj, bež, hoću ja da uzmem kill. Ej, mrtva je, GJ. GJ za nju. Ajde, evo idem. Go. Ajde, kreni, Viktore. Uf. Boga mi, ne bi se ja zezao baš. Ovaj Viktor jes pro kurčina moja. Ne bih se ja zezao sa ovim ovdje. Ja, evo ga Blue, super. Evo ga Blue, gledajte sad ovo. Who are you? Jej. Nemam smajta, nemam ni mane. Ne mogu da idem na Dragona, hoću da uzem Blue. Ujebote, zavalo da kiknem od Blue-a. Uff, koji sam srećni. Help me. Jebi ga, htio sam da ukradem kill. Sad će Ash, ako mi baci ulti, bit će GJ. Ashić nema ulti. Da li ja imam Blue? Ima, super. Evo ga. Evo ga, vidite da Viktor može i sam, ne znam što traži gank. Kako je ovo odradio Pantheon, ali nije baš dovoljno dobro. Kakav je ovo bio sada lag za Pantheona, katastrofa. Hoću da postavim 4. level. Ajde, bravo, gledajte se do ovaj pro play. Fuck! Jesam noob, brate, koji pro play? Majke mi. Znači, pišite u komentarima Johnny Noobsi. Znači, noob. Ali ovako napišite. Noobsi znači Bože. Znači, tako napišite. U komentarima. Dogovoreno. Hvala na razumijevanju. Jest noob, brate. Kako ovaj li jebo mamu prcak, evo. Ali glupa likuša, brate. Ali je glupa likuša, neverica, brate. Da pokaže svoj pro play AD carry-a. Jebem ti ovaj Fizz dosta mane gubi. Koristim brate, mane nema. GJ Pantheon. Znači, Pantheon je Bože. Pantheon je 1000 i Bože. Da ga jebeš sad, milonka. Evo ga, Fizzić je dobio 6. level. Idemo na Dragona, na Drakea. Fuck you, nemam smite.
jebaj ga sad. Ali me sjebo. Ja sam nafidao ovaj game, ja bi ga moram ja jednom da fidam. Za sad sam nafidao. Da sam imao ulti bilo bi drugačije. Da sam imao. Ajde, kreni, Panteon, kreni. Dobre, malo sam se sad pogubio. Evo ga, Panteon će da bude dead. Panteon. Neću ja da se upuštam. Bespotrebne borbe. Jebote, sad su se vratili. Pogledajte, 11-8 skor. Jebaj ga sad. Nju ćemo da roknemo. Nju. Ajmo, jebaj ga sada, neka krenete napad. Znači, jebaj ga sad hook. Hoću hook. Bravo, bre, GJ. Idem ja na svoj blue. Moj blue, izvini. Moj blue, možeš ti biš šta hoćeš, ja ću s majtom, pa ko tebe jebu u bulju, ja nešto. Ja možeš ti meni uzet, volan. Kad sam ja pro. Da me sjebe bolane, pa ne. Dobro. Ime da sam se malo pogubio, ali jebaj ga sad. Evo ga Lee. Kenjo Rasin, ajde, Kenjo Rasin. Ću da stanem ovdje da dočekam Kenjo Rasin. Pišem Vayne da dođe. Jebaj ga sad, Vayne neće moći sama. Vayne. Evo, pustit ću kill Vayne ako budu sve. Jebi ga, trebala je Vayne da uzme kill zato što ja da carry. Panteon hoće da pederčina krene AFK, nemoj bolan, nemoj se igrat sa mnom. Ne mogu. Aha, blokirao sam ulti. Koji sam pro, back. Goju. Fuck you. Panteon skače, ovo će biti pro play. Da vidimo da li će biti pro play. Kakav pro play Panteona. Da li je ovo kill sada za Panteona? Da vidimo ko će dobiti. Oni imaju AD carry, a znači se povlače i jebaj ga. Jebaj ga djeniće, sad ću morati da kide. I 10 ljudi danas ćemo snimati. Da, snimat ćemo LOL. A moj kanal se zove Johnny Games TV. Danas ćemo igrati Jungle sa Fizom, igramo Ranked Solo Queue. I ko bude htio da igra sa mnom LOL, neka mi napiše nikove u komentaru. Igrat ćemo, ja igram Jungle sa Fizom. Top mi ide Pantheon, mid Viktor, jungle, AD carry Vayne i support Ashe. Support, pa će me Ashe, jeben ti klinac. Jeben ti buđav lebac, jeben ti.
levu sisu, a ne desno. Support ide Blitz. Jebem ti sve. I da li će meni sada neko da pomogne? Neće niko. I evo je Vayne i Blitz, dobro. Tako, neka tankuje support. Ajde, beži Vayne. Opa, ja neću igrati tank i Fiza, nego AD, kod igram mid. Već bi mogo Dijanu na 3. levelu da gankam. Bravo, GJ za Panteona. Panteon stvarno pro. Jako lepo igra. Idemo sada da ubijemo krabicu, da povratimo health. I onda možda ako padne neki hook. Bravo! GJ izgleda da sam dobio dobar tim. Mislim dobar tim na midu i topu, ali ne znam da kako će da nam bude AD carry. Ako nam AD carry usrali smo mi motku kao ceo tim. Idemo sad da gledajte sad ovdje. Hujahu! Jeste vidjeli koji sam pro. Bravo bre, super tim sam dobio. Još ne treba nikom skoro gank. Jebem ti Malfita. Ne znam da li da napadam, idem da ubijem krabicu. Kako je ova Diana dead. Dead je Diana, ja idem u njihovu džunglu. Ko je njima džungler? Brzo, ko ima džungler? Lee. Sada ću da se flasham ako tu negde. Fuck, pobeže, mamu joj ga. Dobro, vukovi su ovdje. Tu je i Blue. Ako uspijemo da ukrademo Blue, bit će super. Ako nas sada dođe Lee, mi smo ga nadrljali. My Blue, ne ostavljam Blue. Ne ostavljam Blue, žao mi je. Blue je, kako sam rekao, Blue je. Sri, malo ga zekim. Da nisam čuo. Opa, dolazi, help me. Help me, beži. Haha! I on ispuca flash, dođi, evo sam ti. Što ne dođe? Ja bacim jedan knokić, bekić. Nema Lija, možda će da ide da mi krade red. Ja mislim da hoće. Sad ćemo da vidimo. Sada dočeka GJ. A mislim da će da me dočeka. Dobro, tu mi je red. I ne znam da li mogu da uradim red, a? Šta mislite? Da ćemo da probamo, pa ako ne budemo uspeli... Ako ne budemo uspeli, bit će GJ. Evo ga Lee. Jo, pičketina jedna. Da Bog da crku. Ja sam usro, izvinite ljudi. Mislio sam da mogu, nemojte odmah da playmu. Nubovo, nubio ga rede, govedo. Znači, nemojte ljudi,